Je li zdravo jesti konzervirano i smrznutu hranu iz prodavnice? Smrznuta hrana je okej, a konzervirana je vrlo problematična zato što da bi bila konzervirana mora da bude puna hemije. I Vojislav Šešelj dok je bio u Hagu, on je jeo konzerviranu hranu jer je smatrao da je to manje zlo nego da jede hranu koja se sprema u Haškom tribunalu jer je sumnjao da će da ga otruju. Sa pravom ga sumnjao. I tako je jedući konzerviranu hranu dobio kancer. Ali kad izašao iz Haga, ozdravio je. Jer je prestao da jede konzerviranu hranu. Tako da konzervirana hrana je problematična. Zato što je puna hemije da bi ta hrana mogla da opstane u konzervi. A smrznuta je okej. Okay. Mislim, smrzavanjem se ne gube hranjivi sastojci, iako će oni koji promovišu sirovu hranu reći da nije tako, da je bolje jesti svežu, tako je bolje jesti svežu nego zamrznutu, podmrznutu, ali generalno hranjivi sastojci, koliko mi je poznato, se ne gube zamrzavanjem. Nije mi poznato da se gube neki hranjivi sastojci zamrzavanjem, pa posle odmrzavanjem.